Saša Lazarević Kudra, naš čovjek, čovjek iz našeg kraja koji je postigao izvanredan uspjeh i evo karijera ide u takvom nekom sjaju da je to prosto nevjerojatno. Nisi ni samo očekivao da će to tako brzo biti, ali evo, ti si jedan od onih koji su trenutno najpopularniji u Srbiji, a kako kažemo da je to pre svega Beograd. I ako kažemo da su u pitanju dva jelena i ako kažemo da se tu okuplja krem naše estrade, onda šta da kažemo, Sale Kudra je izuzetno uspeo. Mio, hvala na ovoj najavi, ali da sam najpopularniji u Srbiji, s tim se zaista ne bi složio, a volio bi da je tako, ali sam zaista na jednoj dobroj destinaciji gde se sreće puno ljudi sa estrade, puno popularnih pevača, između ostalih Hari Žinović, Ilda Šaulić, Ljubalečić, Halid Muslimović i tako dalje. Ja kad sam rekao da si uspio, upravo sam mislio na to, znači da je tamo gde se skupljaju najpopularniji, tamo peva Sale Kudra svim tim velikim zvezdama koje su oduševljene upravo tvojim pesmama. Pa, kafana je institucija i u kafani se sklapaju i poslovi i ljubavi i svašta nešto, a i samo mesto Dva jelena je zaista jedno reprezentativno, inače kafana datira iz 1832. što znači za 10 godina je punih 200 godina kafane. Ja sam pre svega počastvovan što radimo u toj kafani prvenstveno iz jednog razloga jer je pokojni Toma Zdravković opošto je svojim pesmama upravo pevao u toj kafani, u toj sali, tako da u nedelju mi inače imamo Tomino veče, gde se isključivo pevaju njegove pesme u jednom bloku od sat vremena, zbog toga sam zaista posebno počastovan i sam taj epitet da sam zaslužio da pevam njegove pesme i da imam njegove veče i da ja budem taj koji interpretira njegove pesme je sasvim dobar pokazatelj da nije mjesto tu gde jesam. A da se mi vratimo tvojim pesama, već imaš 4-5 snimljenih pesama, gostuješ na televizijama, imaš spotove, postao si poznat na kraju krajeva u svetoj estradi. A ruku na srce jeste tako, već me ljudi prepoznaju, što za mene je to bilo malo, da kažem, ne neočekivano, nego to je neki moj dečački san, da budem iskren. Uvijek sam, uostalom, i da ti znaš mene od malena, znaš gde sam ponikao, s kim sam radio, kako sam radio. Trnovit je to put, ali zaista smatram da je karma čudo da se kockice jednostavno same uklopeo posle ove pesme da se loše izbrisati može. To je malo dobilo neku novu notu, a mogu i da najavim, pošto za one koji ne znaju, da sam od nedavno član FM Play produkcije, u pitanju je gospodin Filip Miletić Aspirinac, koji je jako dobar i poznat i uspešan producent i kompozitor i deo sam njegovog tima i bit će puno iznenađenja tokom iduće godine, što duetskih pesama, što mojih solo. Ne bi sada da otkrivam s kim će biti dueti, to je u stvari i odluka na produkciji, šta će u ostalom biti i s kim će biti dueti, ali s kim god da bude, znam koji je u deo FM Play produkcije, tako da kogod mi bude zapao, bit će mi čast i zadovoljstvo. Tako je, krenuli smo sa Mitrovčankom, Polje Kosovsko, nakon toga Dugme, onda se desila sa našim prijateljem, sa mojim velikim prijateljem iz Južnog vetra, Vanetom Vasićem, ova pesma Da se loše izbrisati može. Koje? Evo novih planova, a sve je to plod jednog velikog grada i ja ti čestitam na tome. Hvala, samim tim ti si deo priče vezano za moj uspeh, jer Polje Kosovsko mi je na duši. To je pesma koja me vezuje za svoj rodni kraj, za svoje drugove, za svoju braću, sestre, roditelje i sve one koje znam u Zubinom Potoku, Iberskom Kolašanu, Kosovskoj Mitrovici, Zvečanu, Lešku, Leposaviću, cijelom našem severu, jer ta pesma, neka me niko ne zameri, mene vezuje za baš taj sever Kosova. Kad kažemo Polje Kosovsko, širok je pojam polje, što bi rekao Beki, koliko je Kosovo dugo i široko. I da kažemo da, evo nezvanično, ali bit će uskoro i zvanično, najvjerovatnije, ova pesma ulazi i u Radio Beograd, u RTS i tako dalje, što znači da je potvrdila svoj kvalitet. Tako je, apsolutno. Kad sam dobio tu informaciju, zaista sam bio počastvovan i drago mi je da će to ostati kao trajno zabeležen snimak i pesma koja će ostati i trajati i slušati se.
A sada se vraćamo onim momcima koje si pomenuo kada si počeo, tamo gde su ostali prvi trajni snimci, a to je Folksmog band, to su Džusa, Đura, naši drugari, Rajo, Rajo, Gico i tako Jasmin. Dalje, Jasmin, da. Tako, to su moji drugari s kojima sam i dan danas u kontaktu, to su ljudi koji su kao članovi moje porodice, jednostavno, makoliko to nekom zvučalo ovako ili onako, mi se redovno i čujemo i posećujemo i na slavljima i privatno i kad oni dođu u Beograd ili kad ja odem dole, ne postoji dan da odem dole bilo kojim poslom, da li službeno, kad kažem službeno, da li idem da pevam svirku, da ne odvojim, makar da popim jednu kafu s tim ljudima. Srećna ti nova godina, mnogo uspeha sa novim pesmama i da se uskoro vidimo na nekoj novoj promociji. A sada, za ove drugare koje smo pomenuli, za sve naše gledalce, nekoliko stihova, ono nas uvo, kako vi to volite, pevači. Sad si mi mio, zatiko šta njima da otpevam? Šta bi njima mogu u ovom trenutku da otpevam? Ja mogu da otpevam te pesme koje su oni nekad, i pesme koje je vezana za njihove početke, Arija je opšte poznata, ali tekst su napisali momci koji su osnovali, tad su se zvali Raspeva Nikolašinci, i to je bilo ovako. Kad pogledam sa berima, vidim divan kraj, zubim potok, rodno mesto, Kolašinski raj. I onda bišu na kraj. Tu su mladi raspevani, Kolašincini, što vas sada zabavljamo, ajmo živeli. Voli vas vaš Saša Lazarević Kudra, živeli!